Ova najava koju ste malo čas videli, ovaj kratak najavni spot, i tekako ima veze sa našom sledećom pričom, a to je kako i koliko osnovci i srednjoškolci Srbije doprinose rešavanju ekoloških problema u svojoj lokalnoj zajednici. Negde će se najbolje videti na Green Games nacionalnom takmičenju za najbolju video igru sa ekološkom porukom. A to znači da su svi ovi mladi ljudi, ova deca, dovoljno kreativni, dovoljno motivisani da sačuvaju i očuvaju životnu sredinu, pa ćemo vidjeti ko će od njih biti dovoljno uspešan i najuspešniji da osvoji i ekorobota za svoj grad. Kako, na koji način? Evo, tome ćemo sa direktorkom projekta Green Games, Bivom Vicković. Dobar dan. Dobar dan. I dobro nam došli. I hajde na početku samo da mi kažete kako izgleda ekorobot i zašto ga je dobro imati baš u svom gradu? Pa ekorobot je pre svega edukativno sredstvo, da kažemo ono sredstvo za učenje o ekologiji i prikupljanju reciklaže, a verovatno gledalci znaju pticu roboti, a ekorobotići su se već pojavili, ovde imamo jako puno, čak i 20 i nešto robota je Beograd dobio za svoje škole, tako da je to bila neka ideja da sad i gradovi Srbije ovog puta dobiju robotiće kao nagradu. Da, samo sam htjela na početku da se podsjetimo tog fantastičnog projekta, dakle i ekorobota, zašto ga je korisno imati u svom gradu. Da li je tačno da ovo takmičenje uključuje preko 150 obrazovnih institucija u Srbiji? U koliko gradova? Znači imali smo dogovor sa 60 gradova, sa 60 lokalnih samouprava i priključilo se 150 škola. Nažalost neće se učestvovati jer je zahtev jako veliki, tako da je za sada prijavljeno preko 85, a imamo 77 timova za sada prijavljenih. Vi ste tu negde te dogovore postigli još u decembru, ako se ne varam? Jeste. Znači imali smo 3 regionalne konferencije da bismo sa lokalnim samoupravama napravili taj jedan dogovor oko saradnje, jer nam je podrška lokalne samouprave doista neophodna za ovakav projekat. Oni podržavaju preko civilnog društva, preko lokalnih medija, se uključuju i pogotovo preko svoje kancelarija za mlade obrazovne institucije. Znači sve to je njihov, da kažem, veliki zadatak da nam pomognu, jer mi samostalno kao organizacija ne bismo mogli. Tako da je njihovo učešće doista veliko, a škole same po sebi stvarno imaju zahtevne obaveze vezano za samo organizovanje takmičenja, s obzirom da moraju da okupe jedan tim od sastavljenog profesora informatike kao mentora, likovnog obrazovanja i muzičkog, i na osnovu toga sa svojom decom koja su na ista ta 3 smera različitih disciplina da napravi i osmisle svoje grafičko rješenje, dizajnersko i programersko rješenje za ovo takmičenje. Sa ekološkom porukom. Kada je takmičenje i počelo zvanično? Počelo je 22. na seminaru koji smo imali na Građevinskom fakultetu, gde nam je jako puno pomogao Metropolitan univerzitet sa svojim stručnim timom koji razvija, znači radi development igara, i oni će prosto u toku ovih mesec dana dati svu svoju stručnu kadrovsku pomoć da bi profesori informatike imali na koga da se oslone tokom rješavanja tih problema, jer ovo je, da kažem, ipak prvo srpsko takmičenje u video igrama sa ekološkom porukom, što je stvarno, da, to je veliki poduhvat i za nas, a verujemo da smo i na Balkanu prvi, pa da je to i neka, kako da kažemo, budućnost ovog programa. Apsolutno, jedan podstrek, ali motivacija mladim ljudima je vrlo značajan edukativni projekat, pre svega kada je reč o očuvanju ekosredine, ali koliko uopšte vremena su oni imali, prosto da pojasnimo negde gledalcima, jer je reč o prvom takvom takmičenju za osmišljavanje najboljih i najkreativnijih videoigrica? Pa, mislim da su imali dovoljno, mi sa njima svima radimo, znači od februara, marta meseca sa lokalnom samoupravom, kad su oni dobili prvo obaveštenje o tome kako da se pripreme, tako da su već u aprilu neki krenuli, a znači naši gledalci mogu već da pogledaju neke prve gotove igre na www.greengames.rs. Na vašem sajtu? Jeste, kad se ode na gradovi, znači vidjet ćete na veliku mapu sa svim učesnicima, već su postavljena imena, a i prve igrice, tako da građani već mogu da pogledaju šta su to mališani pripremili i kako to izgleda. Dobro, do kada će biti postavljeni ti radovi i kada je proglašenje pobednika? Ovako, do kraja juna meseca ćemo prikupljati radove. Znači, to im je neki, da kažem, krajnji rok za predaju radova, kada počinje takmičenje, odnosno kada počinje glasanje, putem SMS poruka, što nam je omogućio Telenor, kao besplatne poruke ko bude glasao, znači preko mreže 063 sa broja 6252,
ta će donacija ići znači za pobednika takmičenja, odnosno novčana sredstva će osvojiti pobednik takmičenja, to je jedna od primamljivih nagrada. Ono što je bitno reći jeste da ovog puta pozivamo građane Srbije da pomognu svojim kreativnim mališanima. Što znači da svi možemo da glasamo? Jeste, zato što znači ako grad pobedi, jer oni predstavljaju svoj grad, osvojit će ove male zanimljive ekološke robote za svoj grad, a mališani će dobiti lične nagrade kao što su laptopovi, smartfonovi i ostale interesantne nagrade koje takođe mogu građani da pogledaju na sajtu, znači šta su nagrade. Gde idu sredstva prikupljena preko SMS poruka? Sredstva idu znači u Fond za obrazovanje talentovanih informatičara preko našeg udruženja koje ćemo mi dodeliti znači na svečanoj dodali nagrada, a ovog puta želim isto stvarno da istaknem naš rad sa našim donatorima, to je USAID, Američka ambasada, Institut za održive zajednice, tu su nam pomogli SKGO i OEBS i Telenor fond takođe. Mogu da kažem da njihova stručno-kadrovska pomoć nije ovog puta bila bazirana samo na, eto, da kažem, privremenim rešenjima, nego su nam doista pomagali svih ovih 6 meseci sa svim svojim kapacitetima koje su mogli da nam omoguće i ja želim stvarno ovim putem da im se svima zahvalim, jer doista projekat je ogroman, ipak 60 gradova prijavljenih na ovako velikom konkursu sa tolikim brojem mališana talentovanih je doista jako veliki. Potrebno prikupiti zapravo i okupiti što veći broj donatora, što znači da ste zadovoljni negde odzivom. Pa jeste, mogu to da kažem, doista svako je pomogao na način na koji mogu da pomogne. Neko je dao sredstva kao donator, neko je dao sredstva kroz svoj, kako da kažem, network ili sistematično, mislim, pomaganje u smislu kapaciteta svojih, kao što je Ministarstvo životne sredine i Ministarstvo nauke i prosvete. Znači, oni su nam pomogli kao strateški partner, tako da svako je učestvovao na način na koji mogu da pomogne i da podrži ovo takmičenje. Da, i samo bih na kraju da pomenemo, jer zaslužuju to, još jednu školu iz Ivanjice koju ćete dodeliti. Odlučili ste zapravo da im dodelite ovo jedan ekorobot, je li tako? Jeste. Zašto? O kojoj školi je reč? Pa, Milenko Kušić. Milenko Kušić je škola iz Ivanjice koju pohađaju deca sa cerebralnom paralizom i kad su se oni prijavili na ovo naše takmičenje, mi smo se doista oduševili sa njihovom željom da na ovako teškom takmičenju učestvuju sa njihovim mališanima. To smo predstavili našim donatorima i svi su se saglasali da jedan mali robot bude njihov, kako da kažem, svakodnevni stanar, njihove škole, na što su oni doista oduševljeni. Pratit ćemo takmičenje, vidjet ćemo ko su najbolji, ko su najkreativniji, ali ono što je najvažnije je da ovakvih kampanja bude što više, da se ulaže u mlade ljudi, njihovo obrazovanje i naravno očuvanje životne sredine, što je negde prioritet. Da. Svakako. Vidjet ćemo se još. Hvala mnogo na ovoj najavi. Hvala puno. Biba Vicković je bila sa nama, mi slušamo najvažnije vesti.